Koliko vam dugo traju kupljene najlon čarape? Pa, zavisi. Nekad 2 nedelje, 3, ne znam. Zavisi gde ih nosim, zavisi da li imam nokte, zavisi svašta nešto. Recimo, 5 dana. Pa jedan dan, najkraće. Nekad i po sat, ako su svadbe, onda kraće. Iscepaju mi se uglavnom brzo, pošto za izlaske kad nosim, one traju par izlazaka, uglavnom je to to. Obično kupujem tako u prodavnici, kad su sniženja, uglavnom. Onda gledam, pa uzmem više pari. Pa tako kad potrošim jedne, ja uzmem druge. Sve zavisi od kvaliteta i koliko su stare. Da, eto, čuli smo šta kažu novosađanke i odgovori su baš kao da sam ih i ja davala. Dakle, sve imamo isto iskustvo. Da, pravo pitanje koje su obaveze proizvođača tih čarapa i da li daju garanciju da neće pući nakon prvog nošenja, odgovore će nam dati gošće jutarnjeg programa Jovanka Nikolić iz Asocijacije potrošača Srbije. Dobro jutro, dobrodošli. Dobrodošli, Jovanka. Dobro jutro, hvala na pozivu. Ono što je pravo pitanje, a i vi kao žena se sigurno slažete sa ovim odgovorima naših sugrađanki, svi imamo isti problem da nam, da je to zaista investicija čarape, ali ono što se mi pita, da li uopšte postoji mogućnost da priložimo reklamaciju na čarape, odnosno na njihov rok trajanja? Na svu robu možemo da izjavimo reklamaciju. Međutim, ovo je vrlo specifična roba. Vi ćete naći na našim najlon čarapama na deklaraciji rok trajanja neograničen. A vi ćete obući i nositi jedan dan, a možda ni čitav dan. A možda i pri oblačenju puknu. Tako je. I vi kad izjavite reklamaciju, vrlo često kao i za neku drugu robu, možete dobiti odgovor da ste je neadekvatno nosili ili obuli ili uradili neku fizičku silu prilikom obuvanja i tako sami oštetili. Međutim, nijedna takva najlon čarapa ili unihov čarapa, kako se to nekad zvalo, ne može biti u jednokratnoj upotrebi. Pa koštala ona čak i 200 dinara, a svedoci smo da su one iznad 500 dinara, pa 1000 ili više, ali one do 500, 600 pucaju vrlo često posle jednog nošenja i ne možete ih više nositi. Da, naravno, to je što su one tanke od 15 dinara, te puknu bukvalno jedno nošenje. Tako je. To je isto jako važno znati da li to određuje samo sliku vizuelnu na čarapi ili i njen kvalitet i izdržljivost. Trebalo bi da odražava samo sliku, a ne izdržljivost, nezavisno od toga da li ima 15 ili 30 dana. Međutim, tu informaciju nećemo dobiti. Svojstva i sastav same te robe takođe na deklaraciji vrlo često nećemo dobiti i tržišna inspekcija se suočava sa tim problemom prilikom kontrole. A da li su proizvođači u obavezi da napišu koliko će tačno trajati ta čarapa? Da, oni su u obavezi da navedu kvalitet, da li je kontrolisan, da navedu sastav robe i rok trajanja i naravno naziv proizvođača, distributera i ostalo. A kako su vaše iskustva, da li to čine robe? Naše iskustva su upravo ovakva kako sam navela, da taj rok se, da vrlo često stoji neograničen rok, a da on nije neograničen, da nikada skoro, možda nekada ćemo naći da piše da je jednokratno upotrebno. Za domaće, za domaće govorim. Međutim, iako smo među vodećim u proizvodnji i naš kvalitet je jako visok i izvozimo masovno, znači poštujemo standarde drugih zemalja koji su jako visoki, a naši, s obzirom na to da su inače standardi dobrovoljni, osim ako određeni zakon ne odredi da taj standard je obavezan, mi smo tu u nekom periodu vakuma već dugo, dugo godina i ne znamo kako ćemo se izboriti. Ne znamo ni kako ćemo se izboriti sa tim kada čarapa izazove, na primer, dečija unihop, devojčici alergiju. Ili se, naravno, samo osuje, možda nije alergija, i kako kada se spira boja i ostaje crna prilikom više pranja. Naprimjer, eto, ona traje, jaka je, ali se boja spira. Znači, kakva je sirovina ili sama boja, šta je korišćeno prilikom proizvodnje? Kratko i jasno, da li postoji standard kvaliteta? Ne, i ne postoji uporedno nezavisno testiranje te robe, tako da nismo testirali ni mi, ni zemlju u okruženju i ne znamo šta nosimo. To je činjenica. I samo jedan savjet, kada se poručuje online iz zemalja azijskih, treba da se jako vodi računa, jer standard, veličina nije isti kao kod nas i samim tim verovatno bi svako od nas trebalo da poručuje veću čarapu. Neusaglašenost postoji i po veličinama. Kako je u zemljama u svetu, pričali smo kod nas da se ne rade ta testiranja, kako to u svetu? Rekli ste, puštaju negde boje, izazivaju alergiju, ne samo da pucaju, nego postoje to. Postoje neke informacije, čak i u Sloveniji je rađeno testiranje, ali pre puno godina organizacija potrošača je to radila.
To su samo ove naše, znači mi i najuže zemlje oko nas koje nisu to nikada radile i nemaju sredstava za to. Ne znači da smo mi tu najgori, jer naglašavam da smo jedni od vodećih u izvozu. Znači treba poboljšati informisanje potrošača i češće kontrole od strane inspekcijskih organa i treba pratiti proverom na određenim institutima kako se vrši provera kvaliteta, znači da našim potrošačima ne bude dostupno ono što je možda čak i nebezbedno i zdravstveno neispravno. Nadamo se da će ovaj problem biti rešen. Moram da priznam da nisam bio svestan problema sve dok juče u redakciji. Zaista sve su se nekako žene priključile i počele da razgovaraju o ovoj temi. Zato što sve imamo isti problem. Dakle, mi ovako možemo kažemo da nam ostaje samo to da se iznerviramo kad krenemo da oblačimo najlon čarape i onako one puknu ili kada prođemo pored nekog stola, zakačimo ih pa i sa onom mašnom. Tako je, reklamacija nam neće uspeti, to je sigurno, ali je ovo apel proizvođačima, trgovcima i nadležnoj inspekciji da se ta oblast uredi ili da se barem saopšti potrošaču na deklaraciji prava informacija ukoliko je to moguće. Nadamo se da će tako i biti, a kada to bude usvojeno, bit ćete ponovo naša gošća. Hvala vam mnogo. Hvala vama.